Vera te moja vidi, Gospode. Ona je svetlost i daljnovid očiju mojih. Vera je moja osjećanje sve prisustva Tvoga. Ona mi privija kolena k zemlji i uzdiže ruke k nebu. Vera je moja dodir duše moje s Tobom. Ona pokreće srce moje na igru i grlo moje na pesmu. Kad se lasta približava, lastavčić se uznemire u gnezdu, jer i na daljinu osjećaju dolazak majke. Vera je moja uznemirenost moja, jer ti dolaziš, majko moja. Kad mi prijatelj piše pismo u dalekom gradu misleći na mene, a ja napuštam druge misli i mislim na prijatelja svoga. Vera je tuga moja za tobom, kad si daleko od mene, krasoto moja. Kad sunca nema, najstrašnije bure šibaju more. Vera je moja utišanost bure u duši mojoj, jer svetlost tvoja poliva me i umiruje. Oči moje govoriše mi, ne vidimo ga, a ja ih umirih rečima, zaista vi niste ni stvorene da vidite njega, no njegovo. Uši moje govoriše mi, ne čujemo ga, a ja ih urazumih rečima, zaista vi niste ni stvorene da čujete njega, no njegovo. Ništa od svega što je stvoreno ne može videti i čuti njega, no njegovo. Stvoreno vidi i čuje stvoreno, samo rođeno od njega može videti njega i samo rođeno od njega može čuti njega. Ne može slika videti slikara, ali sin slikarev može videti slikara. Ne može zvono čuti zvonolivca, ali kći zvonolivca čuje oca svoga. Oko ga ne može videti, jer je za to stvoreno da ga ne vidi. Uho ga ne može čuti, jer je za to stvoreno da ga ne čuje, ali ga vid može videti i sluh ga može čuti. Vera te moja vidi, Gospode, kao što rođeno vidi roditelja svoga. Vera te moja čuje, Gospode, kao što rođeno čuje roditelja svoga. Bog u meni vidi i čuje Boga u tebi, a Bog se ne stvara, no rađa. Vera je moja gnjuranje u bezdan duše moje i isplivavanje s tobom. Vera je moja jedino ozbiljno znanje moje, sve drugo je dečije sabiranje šarenog šljunka na jezeru. Vera je moja jedino ozbiljno zanimanje života moga. Zaista, sve je drugo komedije čula. Kad kažem, dodaj mi vere, ja mislim, dodaj mi sebe, Oče moj i Bože moj.